Ja zaboravila kaladont iz Tiponija. Šansi nemamo kod ovih ribica. Ma kakav, nije to naša liga. Ljudi, ona mala tamo crna gleda u mene. Evo je, ja kad pogledam tamo, ona gleda vamo. Pa jebe majku, nisam čarao. Evo je gleda, evo. Vidi. Uraz, možda u mene gleda, što? U tebe. Što bi ona gledala u tebe, ne bi gledala u mene? Šta sad ti, neki veći jebač? A što ne bi u mene gledala, jel? Pa kažem samo da možda u mene gleda, znaš? Čuješ ti njega, Draško? Njemu je draže meni pičku skinut nek ljepa se najed. Voliš ti to, pa je treba ti para, jel da? Ama ljudi, nema od toga ništa. Jel Buraz, ko je tebe doveo u ovaj lokal, a? Što ko me doveo u ovaj lokal, šta pričaš ti? Ko te doveo? Jesi ti normalan čovjek, čuo, ovo me doveo. Što si vodio Draškovo konje jebao te onda tebo, ti mene doveo. On je nas doveo. Evo vidiš. Ja sam zbarivo 20 puta bolje ribe od ove. Draško, ja sam zbarivo. Jesam zbarivo? Jesam. Ako zbariš ovu ribu, ja ću daći šta god hoćeš. U šta da odem tamo da je smolam za 5 minuta? Slobodno. Hoćeš sad da odem za 5 minuta da ona bude ovdje? Evo, Buraz, ako je zbariš, nema šta ono... Hoćeš se kladit? U šta hoćeš? Evo, vidiš ovo piće odmah? Može. Dupla tura pića, ajde. Dogovoreno, ja dvije ture časim ako ti njoj pićeš. Za 5 minuta mala ovdje. Sada mala, momci. Zin, pa idu. Može. E, to, hvala ti. Dečko. Konobar.
Pajdo, daj molim te jedan dupli šetač i skrši santu leda u njega. Ajde. Izvini, ja sam zvala. Pa šta si ti zvala? Pa piće. Jel? Da. Piće, dođi! Šta pijete? Red Bull vodka. Red Bull vodka, to kvadriraj, duplo. Ti si? Maja. Ja, pčelica Maja. Lepiš me za njeje. Jo, pa devojčice, i to imaš. No? Ja sam Una. Kako kažeš? Una. Una! Šarmante. E, lakše je ovo, što je. Nas dve ovde uvek puštaju. Aha, mi smo ovde stalni gosti. A jela, što ti tiče šekavica, odakle si? Ti si naša mala sosa, baš lepo. Pa jeste vaš dvije godišnjice. A šta misliš, batice? Ajde. 84. Da. Nismo 84. Koje ste? 80 i tvoje. Samo da u zatvor ne zaglavim. Što? Što, ali ne bi se isplatilo malo odležati zbog nas dve, još pogotovo ovako u kompletu, a? Sve ko ja bi te odležao. Joj, Boga mi draži, ja bi odležao, a? Šta kažeš? Odležao ja više i ni za čaču svog. Što, Pajdo, peklo se, a? A čime se bavite razdije, šta radite? Mi studiramo. A vi šta radite? I mi isto studiramo. Da. A na kom fakultetu? Privatno. Vi na privatno? Da, da. Pa i mi smo na privatno. A ja tebe znam s predavanja. Pa ja tebe ne znam. A šta ti radiš? Pa ja sam ti igrao fudbal. Stvarno? A šta si igrao? Pa fudbal. Znam, ali na kojoj poziciji? A, to, pa bio sam desetka u timu, vezni, mozak ekipe, šta bi drugo? Povrijedio se, ono, grio klupu, ajde. Nisam se povrijedio, povrijedio sam se na kraju karijere i nisam nikad grio klupu. Prvo sam igrao u Podgromeč, pa sam prešao u Brski i onda sam u Vojvodini bio. Bio sam u generaciji sa Lericom. Stvarno, je on igrao futbal u Vojvodini. Šta, u veteranima? Neće baš biti. E, čujte, znaš ti ni ovog Mihajlovića? Mihajlovića? Pa znam, on je starija generacija, ali poznajem ga dobro. Kako, meni je stvarno onako dobar frajer. Ma, nije, u futbolu ima petero djece. A šta, ti si bolji, jel? Pa, ne? Zavisi kako me uzmeš. A šta sad radiš? A sad će radit, studira marksizam, jebo te. Ostala mu odbrana i zaštita. Znate na čemu je pao, je? Na čišćenju pištolja, jebo te. A što mi dodiruješ? Kako ti je rekao da me dodiruješ? Rekao samo sam te malo po koljenu vidio, šta sam. Pa šta, hoćeš možda malo i da me jebeš? Pa možda. Mrš seljačinu, jedna Maja ide mi. Čekaj, tamo su... Ma, daj, pusti me, nemoj da me... Pa, ko je dira? Čekaj, samo sam je dira. Ne moraš da pipaš koju pičku, mater. Šta hoćeš ti pička ti, mater? Šta je bilo? Jebem li ti? Jebem li ti? Šta je? Ima li ti? Šta fali? Jebem li ti? Mater? Jebem ti? Mater! Dobre, hajde. Jebem li vam mamu seljačku? Dobro, ubićeš ga jebote, on, hajde. Ja li me iznervira mamu mu jebem? Papak. Čuj, je, on mene doveo. Jeste čuo? On mene doveo. Jebao se, mater. Tako, daj se. Sredni. Jesu. Tako, popravi se. Što je zakupčao? Zakupču se. Super. Ajde, idemo. Ajde. Bivši plesač. Pa kakve to vezi? Pa ima, ne znam. Pa ne znam, vidim. Pa je zajeba. Zajeba, stvarno te ne znam. Ajde, super plešiš. Ja super plešiš. Pa super, ajde, ajde. Kako? Pa ja super. Oh.
A ja kako se ubila, gledaj. Lala, može popit mašala. Morat ću je naslov zvati da dođe. E, Una. Una. Šta je? Sačkaj samo nešto da ti kažem. Šta je bilo? Stani. E. Znaš ti otkad ja tražim cur takva ko što si ti? Ima jedno 5 godina sigurno. Ja tako nešto prirodno i tako nešto normalno ko što si ti, ja to u životu svom nisam sreo. Znaš? Ne, Una, slušaj, da ti kažem, meni ovdje, u ovom gradu, meni se ovdje sve neke manekenke nabacuju. Tebi se nabacuju! Znaš da ti kažem, sve nešto je isfolirano, nešto je stanje ovako, stanje nakon. Sve nešto trepće onim očima, dovedem jednu dozgu. Kad je si išla ovdje u grad, Uravan ovako odala, pošto me ću pobrdi. I za 2 mjeseca, ona ista ako već, ne možda vjeruješ, isto i ona došla, stanje ovako, stanje onako. Pa da, treba furiti svoj fazon. E, to, isto, to, ja, to, isto ja to kažem tako ko ti, ja tako furam taj svoj, taj fazon. Pa trem to. Šta ti, ajmo, čekaj, ne smaje ovaj tvoj dug. Una, ja dobro znam šta pričam. Možda je tebi prebrzo sve ovo što ti govorim. Ali ja dobro znam šta pričam. Opušteno, čovječe. Pa jebem ga, opušten sam, šta ti, pusti me! Čekaj, joj, izvini, nisam htio. Čekaj, stani. Normalno, izvini, šta ti? Izvini, molim, stani, jebem ga, nisam htio. Hoću da ti kažem da se... Ne sreće se dvoje ljudi ovako svaki dan, ko ti i ja, to sam htio je. Šta? A šta, pa to da pašemo jedno drugom, da odgovaramo, razumiješ, to sam... Majo! Una! A čekaj! A šta ima dolaziti sebi, ja ću vas voziti, nemoj, izvini, molim te, Una. Ajde, ajde malo da dođu. Jesu dobro? Ajde, izađi. U redu je, uđite, ja ću vas voziti. U redu je sve, ajde. Ea, gde vam je onaj drugar? Otišao je na godišnji. Malo duži godišnji. Jesi dobro? Biće bolje. Ajde, izdraši. E, moja Una. Ne znaš ti šta je život. Ti si mlada, nisi ništa ni prošla, ni proživila. Ja to najbolje znam. Ja sam prošao kafana i kafana. Šta ti vredi sve što imaš i pare i kola i sve kad ti dođeš kući, a ona prazna? Šta vrijedi? Nema ko te sačeka, nemaš žene, nemaš djeteta, nemaš ništa. Nemaš ni kuće da ni mačete. Cijeli smrtljivi život, šta radiš samo? Riljaš, piješ. Riljaš, piješ, riljaš, piješ. E, jel može ovo auto malo brže da ide? Ovo auto? Da. Ovo auto ide ko zmaj. Stvarno? Ajde vidimo. Nema potrebe. Ajde malo brže, ajde ludilo, ajmo! Da vidiš? Brže! Gledaj šta radi u stranu! Ovo krš! Ko je krš? Ovo auto je krš, ovo ne može. Šta loži? Evo, ajmo beba! Yes!
A jebim ti. Skazira? Svaka čast. Da, da. A jebim ti. Pa ajde, šta je, ne ide auto, jel ne ide? Gledaj kut voziš, ide. A boj se jeboga ti, šta ti je? Bojim se nego vozi. Daj mi svoj broj da te nazvem sutra na kafu da idemo. Oj, čoj. Ma ajde, opušteno, zvaću ja tebe. Pa kako ćeš zvati kad nemaš moj broj telefona? Pa, čoveče, vidit ćemo se u gradu. Šta? Gdje ćemo se vidjeti u gradu? Aj, upiši tamo moj broj, piši. Gledam se sad. Upiši, 063, piši. Gledam ti se. Na kraju se svakače. Pa ide. Kukus, izvinim. Izvini, Pixi. Dobro, ništa, jebe, samo opraći se tako, jebe. Daj, Draško, tamo je, jebi ga. Daj joj glavu kroz prozor, nek povreća u pičku. Tamo. Ukreni joj glavu tamo, jebe, u materiju. Molim. Da? Da, ja sam. Ko je? Ko je Ljubo? Pa gdje si, Ljubo? Šta imaš? Šta se radi? Evo, idem na kafu. Pa što si nisi javio kad si rekao? Pa i ja sam zauzeta. Jes, Blento. Pa gdje si, čovječe? Da? Šta, kad večeras? Šta je bilo priče? Šta? Šta je bilo? Zvao me. Ko? Ko te zvao? Sjećate se ono kad sam vam rekla da mi je frizirka u salonu rekla da ne držim ruke na stomaku jer suzbijam pozitivnu energiju? Ma znam, ali to su babske priče, pa nije valjda da vjeruješ. Ja verujem. Pa ili si ikad desilo da nekog ne vidiš 5 godina, sanjaš ga i sutra ga sretneš na ulici? Ma znam, ali to je slučajnost. Nije slučajnost, meni se desilo. Lažeš. Pa cure, zvao me sad prije nek što će se naći sa vama. Ko te zvao? Pogledaj ovo, sva sam se naježla. Ko ti zvao? Bruce Willis. Laži. Ko je Bruce Willis? Joj, onaj što smo ga neko nucijeli. Znaš, onaj stariji ti. Bruce! Ma da! Ekstra! Maštam o njemu, ono, molim Boga da me nazove. Cijelu noć, sinoć nisam spavala kad on me sad zove.
I? I znate šta kaže? Da večeras zajedno slavimo novu godinu. Pa, vas dvoje sami. Da, da, večera, vino. I šta ćeš ti? Pa ići će. Idem kod njega. Srećnice. Ne da ne mogu dočekat nekoga, ne mogu vjerovat da bi spavljala. O, što ja volim starije. Joj, ja volim starije. Mora ne volim. Kad si ti bila stari majke? Znaš gde ćemo nas dve večeras? Kad je? U Mistik za Šank. Srela ja Srebrnog pre neki dan. Da? I on meni kao prosto neku spiku vamo tamo. Ja kažem, ne, gde ćemo, ne znam šta ćemo za novu godinu. I on, paf, dve ulaznice. Ekstra. E, ajde se slikamo. Neću biti večera zajedno. Ajde. Za Facebook. Ajde. Puć, puć. Kakve sam cipele videla, pićote? Kakve? Crvene, šljokaste. 13 cm peta. Faća i kljun. Da. Lažeš. Lažeš ti. Ja sam ih isto vidjela. Originalne, super su, majicu. Negdje sam ih vidjela, ali ne znam gdje, u nekim novinama. A ja gledala u Vogue prošlogodišnji model. Nosila ih Victoria Beckham. Aj, kako su dobri, ja ću njih uzeti. I ja isto. Kako ćeš ti, majke? Kako? Pa ušte tebi idu? S haljinom crnom. Pa ne znam ni ja. Pa ne idu ti uopšte, ne znam kako majke ti to uspio. Ne, tebi je samo bitno da ti uzmeš ono što ja uzmem. Što, dakle, ja znam da si ti njih vidjela, jebote. Pa evo sad kažeš, ako već... Ja da obučem večeras. Pa možeš tako. Samo malo jače šminka. Super izgledaš, ozbiljno. E, nemoj, ja ću plati, ostavi ja ću. Ajde. Ćao. Ajde, čao. Prilje se proste. Ćao. Pozdravi Brusa. Ćao. Juhu! Ćao, sine. Ćao, ćao. Jeste smrzli? Šta ima za ručak? Sarma. Dobro. Kako je tebi na fakultetu? Šta je? Imam ispit za 10 dana. E. Na zdravlje. Pardon. Stvarno, mrkva. Pa što očekuo sam, pardon. Kako možeš da jesti svuku sarmu? Pa šta da jedem, ananas. Da ne volite se svađati, djeca. Mrkva! Gdje si ti? Gdje su ti? Pa cijeli dan te traži. Aj si iđi. Sačekaj. Gdje ćeš? Brzo ću. Jel to sina? Aha. Pozdrav ga puno od mene. A jes mi drag, taj sina. I dobar, i fin, i sve. I mati mu bila ista takva. O, ja se ispatila jadnica. Bože, dragi. A što ti ne ideš ovaj kupus? Ne volim kupus. Kako da ne voliš kupus? Nemo, mama, ja jedi meso. Znaš koliko ima C vitamina u kupus? Jedi, kako si mršava. Moraš jesti. Aj, uzeš misli. Uzmi kupus, ima C vitamina. I'm supposed to not fritter my talent away on little things. I'm supposed to be saving it for the big one. Tell me, do you write every day? Sure. Today? Sure. Beautiful typewriter. Of course. It writes nothing but sensitive, intensely felt, promising prose. But there's no ribbon in it. Ribbon? No. Oh. You know, something you said this morning's been bothering me all day. What's that? Did they really give you $50 whenever you go to the powder room? Of course.
trying to save, but I'm not very good at it. Hello, boss. Ah. Tisha. Well, you do look a lot like my brother Fred. Where do you feel? I haven't seen him, of course, since I was 14. That's when I left home. He was only 6 foot two. It must have been the peanut butter that did it. Everybody thought he was dotty the way he gone. Hello, sweet and vague and terribly slow. Poor Fred. He's in the army now. Where's a place for him to get enough money soon? Molly. And then? Ciao, Lucia. I went to Mexico once. Uh-huh. A wonderful place for raising horses. I saw one place near the sea that Fred's very good with horses. Aj ti izlaz, glupaču. Ne možeš 100 godina biti unutra. Što si glupa? Pusti me! Mrkva, imaš 5 maraka. Molim? Aj daj mi 5 maraka, molim. Kakvi 5 maraka? Jebe vam sunce i potkup mi pare, ajde! A mrkva, molim, da daj mi 5 maraka, hitno. Pa nemam jebote, šta misliš da sam ja od Bosnom što volim? Ajde, pusti me, majke mi se pišat. Molim te, daj mi sam 5 maraka. Ajde, imaš tamo u ladici nešto kod mene, sito. Aj ti donesi. Ma ajde, koji te kurat, pusti me da uđe. Aj ti mi donesi, lagat ćeš. Ma neću lagat, materim, ajde. Ajde, kus. Tvoj nožu, majče, na srce, ajde, pičko, materi, vjeraš. O, Mirko, pritis. Dobro večer, da ćete mi dobro odpit. Halo. E, gdje si, Mico? E, ćao, Mico, šta radiš, šta se dešava? Evo idem kod njega, malo me trema, ali super je, super. Oj, Una, imam osjećaj kao da se meni ovo ne dešava, majke mi, kao iz nekog filma. Ma, samo opušteno. Skontaj nova godina da mi ovako krene. Ajde, možda se dobro pokaže pa da ga sutra dovedem na kafu da ga poznate, a? I lijep provod večeras, ne daj onoj ludači da pije. I ti bi fino se provedio. Una, desit će se i tebi nešto lijepo sigurno, pa samo pozitivno razmišljamo. Širimo pozitivno. Važi, desit, važi, pa? ajde. Važi, Mica, važi. Ajde, ljubim te, čujemo se kad. Čujemo se. Ćao. Ćao. Ja imam ime. I to ime i prezime je Jace, barem je sada bilo od takvim kartu. E, pokvare mi lak! Šta je bilo? Moja nije ništa. Šta je bilo? Gdje tata? Sprema se. Jel treba nešto? Ma, ne treba ništa. Mico, šta je bilo? Ma, ništa, trebalo bi nešto para večera za Novu godinu. Ti stvarno nisi normalna. Jesam ti ja neki dan dala 50 maraka? Pa, potrošila sam. Kako potrošila? Na šta si potrošila? Pa, nisam i onako tebe mislila pitati. Da, nego tatu premuntati. Pa to je onako, nisu tvoje pare. Još jednom zalopi ovako vratima i vidjet ćeš. Una, otvori vrata! Čuješ li ti mene, otvore vrata! Kad se vraćaš večeras? Ne znam! Kako ne znaš? Kad tražiš pare, sve znaš. Aj, pusti me, više je ženska glavo, nerviraš me, pusti me, šta te briga gdje ide? Gorane, jel čuješ ti kako nas sada razgovara? Jel čuješ ti ovo? Pa nemam 2 godine, aj, pusti me! Znaš šta, ti si moje dijete, ja moram da znam kad dolaziš i kud ideš! Ne moram ja da živim ovdje! Ma nego gdje ćeš? Jel čuješ ti kako ona sa mnom razgovara?
smir se, molim te, unice. Aj, smir se, molim. Pa šta je? Ajde, dobro. Neću. Kako ne? Ne treba mi. Ma kako ne treba? Ajde, uzmi. Nema. Ajde, pare uvijek treba, uzmi. Kako na fakultetu? Nikako. Što? Zato. Što? Šta je? Ne idem, tata, ništa mi ne. Ma šta ti ne? Ne. Koji predmet? Ekonomija. Kod koga? Kod Mirkovića. Aha, Mirković. Aj, smir se, molim. Ajde. Smiri se, ajde. Je li ima neko tamo? Nema. Kako izgleda? Izgleda... Nemam pojma je. Da nije ono malo vulgarno i to, jel? Ma kakav to je. Misliš šta sve danas nose? Ovo je koza... koza... To je koza bal. Da, koza bal. Ozbiljno. Da znaš ti da su mene jednom zvali da ja budem manekinka? Ko te zvao? Pa tamo kod Pixija u kafani kad sam počela da radim prije 2 godine, došao neki fotograf, navalio na mene, kaže, da te slikam. Znaš koliko je bio dosadno, jer koji ti sjaš, brate, dragi? Gdje ćeš? Da se presvučem. Što? Pa samo sam htjela da je probam. Ma čekaj, stani, ćeš da uzmem hajgu? Pa šta je s tobom, čovječ, nemamo para. Viš koliko je skupo. Joj, nema veze, samo sam htjela da probam. Pusti haljinu ako haljinu. E, ajde, nemoj me nervirat sad, uzmi tu haljinu, molim te. Prava si ti, djevica. Kakva djevica? Horoskop. Ma šta sad ti kao vjeruješ u horoskop? Ma ne vjerujem u ovaj dnevni, to pročitam onako reda radi, nego ovaj u knjigama, znaš. E tu, znaš koliko stvari... Nemoj! O, jebim ti. Znaš koliko stvari znaju da pogode, ja nisam mogla da vjerujem. Nemoj! Ajde! E, da. Ali čitala sam i ovaj dnevni. Da. Znaš šta je pisalo i meni tebi? Šta je pisalo? Da će nam sve ići od ruke. Hoće? Hoće. No, evo ga. Jesi li? Šta radi? Pošto, ajmo šta radi? Šta radi? Uživa u sosim.
Ajde sa mnom. E, gospođo. Štura. Ajde. Ajde. Kako rekla? Ajde, molim te. Molim te. Ajde. Nisam ja ništa kriva. Jedna žena, joj majko. Joj, jedna, baš. Šta ćemo za pare? Kakve pare? Trebaju nam pare. Ma ne treba nam previše, čovječ, šta ti, ozbiljno ti kažem. Imam ja nekih 150, mrkva mi dođe 50. To nam je dovoljno. Treba nam za gorivo dogore, to je prvo. Za usput, ne daj Bože ako se nešto desi. Ako idemo kod te tvoje tetke, moramo da kupimo neku hranu. Ne možemo ići gore praznih ruku. Imam sve, 120 za gorivo, 50 za, ne daj Bože. Ja bi radila i kod spremačice i sve. Znam. Što god treba. Samo da ne živim na tuđe gruvače. Mogu da radim i u kuhnji. Znam. Znam i u kuhanju, sve to znam da radim. Pusti se čovječe, snaći ćemo se, nemoj da briniš. Šta ti stalno svemu tome vodiš računa i razbijaš glavu? Ajde malo se, popusti se. Šta ti? Kad sam ja tako navikla. Šta si? Pa gore, kad sam živjela sa svojima na selu, ja sve radila. Majka bolesna, ona pjana budala samo... Hoda je bruka nas po selu. I onda ja sve. Kad sam došla ovdje 100 puta smo me zajebali. Kad sam takva... Kakva si? Glupa. Šta je to? To je pjesma. Za mene, jel? Neću više ajde. Reci čeru, kako je? Nisam ja ništa skriva. Vidimo se večeras na mostu. Na mostu? To ti je ko u filmu. Jesi ti budala. Ajde ispadaj. Ljubat žurim čovječe. Šta ako neću? Kako liječiš? Pa už me poljubi, brat. Pa neće te poljubi. Aj, čao. Aj, čao. Už da ti pogurem ovu krntiju. Ljubice, otko ti? Ja došla da platim kiriju. Pa, nisi se ni najavila. Dostavi me ovo ovdje. Ajde, uđi, ostavi.
Ostavi, može, ostati mi ti možemo. Ajde, je hladno, mogu ti možemo. Jeste vi u plati negdje za Novu godinu, idete kod nekog onako? Pozvali nas kumovi za Novu godinu, znaš. Večera malo tako, druženje. Pa i to je baš fino. A gdje vam je Ljupče? Pa Ljupče. Ganja neke svoje poslove po čitav dan u gradu. A ti? Opet u kafanu, a? Pa ne znam, radit ću nešto. Kako tako odjedno? Pa eto, imam nekog momka i tako. Stvarno? Da. Pa nisi dijete ni pićem ponudio. Šta ćeš popiti, sine? Pa... Ma neću ništa, ja došla da platim Kiriju. Ja to vidiš. Ima djevojka svojih obaveza, ne može ona sada sjedi s nama. Je li tako? Da. A kako spoj? Moj? Dobro, dobro se, hvala. Vi? Dobro. Dobro. Daš mi nešto žao. Znaš šta što Ljubiša nije kod kuće, da sam mogla ispričat. A... I mi moramo da idemo. Je li tako? Da, moramo da idemo, da. Evo. 200, a? Aha. Jesi pokupila svoje stvari od ozdo? Jesam, sve sam spakovala. Pa dobro. Onda da zaključam. Pa srećna vam Nova godina. I tebi, sine. Molim, reci stari. Dobro. Znam, da. Donijeću ti čoveče, pa ne moraš mi 50 puta ponavljati. Rekao sam, donijeću ti, važi. Ajde, ne brini me. Eto me za 15 minuta jebem više. Ajde, zdravo. Alo, Ljuboje, čuješ me? Ljubo, sjećaš se neko večer? Evo, radi se. Kod tebe? A nisam se javio, brate, bio sam nešto zauzet. Vi ti nje, što se nisi javio? I ti bila zauzeta, jel? Ti zauzeta, ja zauzeta. Onda smo mi neki, ono, zauzeti ljudi, jebi ga, a? Slušaj. Jel se vidimo mi večeras? Da. Dođeš malo kod mene, brate, na večeru neku. Večera, vino, ovo ono. Dodijalom izlaz po ovim kafanama i ovo već mi to sve muka i zajebancija po konta malo. Kod mene da se vidimo, a? Čujemo se oko 8. Sigurno, bolam. Ćao. Šta je? Komandir te zove. Ozbiljno. Ozbiljno. Kako ti to kravata, mater? Gotivno. Vidaš šta ličiš? Ljubiša, Ljubiša.
Šta da radimo s tobom i ovim tvojima, hm? Kojim mojima? Grand! Opet neko sranje bilo. U Grandu? Da. Radili posle 12, neka tuča, katastrofa. Šta radi u kafanu posle 12? Ne znam šta rade, ja sam ih lijepo upozorio prošli put, kako? I šta sad ja da radim? Čuješ šta te pitam, šta ja sad da radim? Ako možete još ovaj put samo da ih pustite, ko brat mi je čovjek? Ne može! Jesi ga usipnio. Pa nemam, tako imam, nemam. Nova godina, jebi ga. Ajde, ajde. Hoćete da odem ja da ukrupnim? Ne treba. I gledaj, majke, da se to više ne ponavljaš, čuva? Neće, stvarno neće. Dobro. Sve najbolje. I tebi ti više, ja. Branko, dođi. Izvolite. Kom, šta ćeš popiti? Ništa, nemam kad. Nisam ja ništa, razguli, bježi. Pa kojim dobrom, komšija moj dobri. Bogam, komšu nije dobro. Nije nikako dobro. Što u komšu, šta je bilo? Kod tebi opet sranje ovdje. A kako sranje, komšija, jevi ga, ljudi se malo veselili, pjevali, slavili, zacugali se, ovi paranoici penzioneri odmah zvali policiju, što malo sranje? Veseli, pa to je. Veseli do 3 sata, ostali ste normalno. Pa šta će? Šta je te priče? Pa ne mogu ja ljudi istirati iz kafane, šta je? Nemo, evo cel. Šta je? Onda zove mene opet. Pa spucam neku prijavu. Ja šta? Pa dobro, komšija, možemo se nekako dogovoriti da vi to... Tiše malo, tiše malo. Izvini. Možemo to nekako riješiti. Zato sam ti došao. Znam ja i ti se lako dogovorim. Znaš što se mene tiče da nije problem. Ma znam ti ispravi čovjek, kakav problem. Samo problem je što je to već prošlo ruku i ruku. Vidjelo je dosta ovih mojih, tako da... Koji ruku, koji tvoji? Dosta ljudi je vidjelo, razumiješ? Aha. Pa koliko ti je ruku prošlo? Bogam, do sad 6. Aha, čak šest ruku, šest podijeljeno na 2, 3 čovjeka, jel? Brzo ti to nešto dijeliš. 6 ljudi. 6 ljudi? 12 ruku, 6 ljudi? Piše. Kako tako puno komšija, brate? Šta je puno? Po puno komšija, brate. Šta je puno pijeti? Po još 6 ljudi, gdje neće biti puno, brate. Ako ti puno uzim papira, ajde sam ganja nas, nemoj mene zajebavati, čuj. Jes čuo pitanje? Ma čuo sam. Pa nemoj me jebati. Jel je gazda? Šta je? Može li ovako ono malo kao na crtu? Može, može. Crta. Molim? Marš napolje. Ima 100 godina, gluko top, živi na 8. spratu, smeta mu muzika u podrumu, pa jebem i majke, ima da uzme benzin sve da i popalim u je. Tiši. Jebem ti kafanu i posoku da otvori ovo sranje, samo sam sam glavo će kuk. Šta mi je to trebalo, koji džavo? Ajde, stani malo. Znaš ti komš, ko je mene prijavio? Pa to ja te pitam, znaš ko je? Ne znam. A ne znaš? A bi li ti to nekako mogao saznat pa da mi javiš to? Mogu probat. A probaj komšo, probaj pa dođi mi danas tamo negdje, šta ja znam. U 8 sam ovdje. Važi, dođi u 8, ja ću tebi pripremiti ovo. Da mi javiš ko je to i da te isplatim po ovoj. Tiši, moram da ti govorim japanski, tiši. U 8 sam ovdje. Važi, u 8 dođi, isplatim te ruke tiši. Po tvojoj tarifi. Po mojoj tarifi, znaš sam da neće ti ni provjeriti. Važi, provjeri to. U redu. U redu. Nemoj se toliko nervirati. Ja šta? Nova godina je. Ma jest. Ajde. Živio. Živio ti meni, komšo moj dobri. Dobran, Pixi. O, gdje si, ima što ima? Evo, kako ste? Jebi ga, vidiš. Srećna vam Nova godina. E, hvala. Hvala, sina, druže, i tebi, da smo živi zdravi. E, došao sam po ovaj honorar za olovke, te pare da, ako može, da regulišemo, pa da idem. Po honorar za olovke, jel? Da. Lijepo, super. Šport nešto? Neću, hvala. U stvari može. Može kafe jedno. Ma nema kafe, sina, sad sam uprav aparat. Dobro, ništa onda. Drugi put, ajde sad, žurim.
Žuriš? Da. Pa gdje ti žuriš? Ej, znate, ova nova godina je tu. Pa jesu, evo, nova godina, imen, vidiš, ne znam gdje glavom udaram od posla, moj sina, moj druže. Da, znam, tako je. Nego, Piks, ajte da, da, ako te pare može, da uzmem pa da idem. Piksi, šta? Ma rekao da, da regulišem taj reklam materijal pa da idem, da vas ne zadržavam tu, bez vezi. Još da je Branko. Ajde, ajde. Evo ga. Evo ga, materijal, na. Neću to. Čekaj, kako nećeš? Neću, ne valjaju, nis dobre, neću i gotovo. Kako ne valja? Pa šta sad ja radim s tim olukom? Oštampali smo vaš logo, šta sad ja radim? Alo, Pixi, molim vas, nemojte, pa ne, ne pravimo mi olovke, mi samo štampamo logo. Pa šta sam ja... Ma, boli me kurac, šta si mogao, šta si mogao? Mogao skup bolje rokovnike, bolje olovke, to si mogao. Misliš, Pixi je moj jaran, dobar čovjek, mogu ja njega zajebat kad god hoće, što mislio? Nisam. Šta nisi mislio, šta nisi mislio? Ma nisam, pa šta je... Šta? Kupi olovke i rokovnike, marš napolje. Pička ti, materna, narkomanska, mene sa što da zajebeš? Je vidiš ti ovo brančilo, sva živo će ljeba bez motike. Tina! Kad će doći konobar se da radi? Neću nikad. Našla neki bolji posao, da? E, tata, Ljubica je. Jesam ja malo prije zvala, pa nešto prekinulo. Aha. Kako si ti? Pa mama tu, aj daj mi. Daj mamu samo da... Neću ja dolazi večeras, nego idem na neki put, pa rekao sam da... Ma poslovno nešto. Da. Pa eto šta ćeš raditi se kod privatnika za novu godinu. Ajde, daj mamu. Nemoj opet, molim te da počinješ. Ne radim tata ništa loše. Ajde, daj mamu. Daj mi samo počinu nešto da je kažem. Daj mi... Molim te, daj mi mamu, samo hoću da joj kažem nešto. Tata, molim te, daj mi sa... Zdravo, tata. Jel te vidim? Zdravo, sine. E, pa, polako, polako se miša s tim jelkama, polako, raspašće se tako. E, da, ja se stavim, molim te, ili rad onako kako treba ili nemoj nikako raditi. Poneš da me slušaš. Dobro, treba ja tebi još nešto. Ne, baš, ajde. Dolazio Mrkva, jel me tražio? Jes. Šta kaže? Tražio te zbog neki para. Neke olovke. Šta ja znam šta vi radi? Trebam stvarno što nešto moram, gužu sam, žužu. Ajde, ajde, gdješ. Sinša! Molim. E, a nudim neki tip špinat po pola marke 500 kila. Da. Špinat ide marka i pol, platno. Dobro. Pa koliko to dođe, koliko to? 500 kila, pola marke, marka i pol. Imaš 500 maraka zarade na tebi. Da, ali moraš da ga prodaš za 7 dana. Što? Pa gubi na težini. Ako ga prodaješ u suhoj gajbici 20 kilograma, imaš 2 kilograma viška, to ti je 10 maraka na... 100 kg, 500, 50 maraka imaš na tih 500 kg, to ti je ukupno 800 maraka pazara. Aha, mislim što ne bude. Ali... A vidit će ove jelkice i to, da. Ode ja, ajde, čao. Ajde.
crkva! Mrkva! Gdje si ti? Gdje si ti? Pa cijeli dan te traži. Aj si ići. Sačekaj. A mater mu jebe. Ej, brani isto. Smije se šupak dok me ovaj trpa. Jebimo staro. Pa čekaj, čim će ja sad slav Novu godinu? Sve zbog tebe, jene tvoje jebulje. Ma nije ona jebulja. Boli me kurac, šta je? Jel ti nemaš niš para? Imam, buraz. Pun sam, ko brugo. Otkud? Jesi ti to opet lukio maseret? Jesu. O jebo ti, star. Šta ti trebao sa onom sojom na planiru, jel? Jesam. Čovječe, nemam za gorivo, ne znam šta ću, nemam lovinu. Pa gdje te od Blatića što smo zaradili? Potrošio. Potrošio, gospodin. Jeboti staru, što ti stalno plaćaš, što jednom ona ne plati? Pa gdje tebi od Blatića? Uzela mi bose za neke ljekove. Uzela ti bose. Nemaš ništa da baš? Ništa, buras, ništa. Ja ću naći neke pare, jebem ti, pare ti, jebem. A buraz, jedino da nešto opljačkam. O čim da pljačkam? Imam ja pištolj od starog buraza, ali nije do toga, kontaž. Trebaš imat muda, buraz, muda kod slona. Vi šta će, tu uzmeš paliju neko, zove što me te pomoći. Sine, hajde ukuću, hladno je. Šta s tobukom? Imam jaknu, ba, evo brzo ću. Sina duša, jeste o ti? Ja sam, ja sam. Kako si? A dobro si? Kako ti je tata? A dobro, sve je dobro. E, ajde ti na sarmu gore. A ne, ne mogu. Ajde, ajde, ajde. Hvala ti te, Bozo, drugi put. Jes me izbija s ovim navikim. Jer s ovom je sanu, jes pičku mater. Ode, Amarko. Gdje ćeš? Mama? Majko? Molim. Ko je to? Ćao, Ljubiša. Aha. Ćao. Ćao. Ili malo hladno ovdje. Rekao, bolje da uđem. Izvolite. Pa gdje si ti, Dragana? Evo me. Šta ima?
Nema ništa. Pa ja mislim ti spremio neku večeru i to. Večeru? Mhm. Ima večera, šta ti? Sve je tu. Sve je Ljupče spremio. Evo ga. Izvolite. Jafa keks, a? Jafa keks za dobar početak razgovora. A ja sam kupila neke svijeće. Znaš ono kao u filmu, romantika i to. Gdje ove nađe, crkvene? Pa nije bilo drugih. Ajde, ću mi zapaliti odmah, ili? Ajde. Zbog atmosfere. Ajde, zbog atmosfere. Ajde mi. Šta je, šta je, šta je? A? Nemoj. Šta nemoj? Nemoj. Je za rakicu jedno. Aj, može. A? Mhm. Ajmo po jednu rakicu, nešto si mi se ukočila. Šta je? Ti me ne vjeruješ? Što? Pa da se malo opustimo, čovječe. Jel piješ rakiju inače? Mhm. A? Sam kad je Slava. Sad ćeš vidjeti šta je rakija. Ajde, srećna je Slava. Ajmo po još jednu. Aju. A? Nije, ja imam. Dobra, daj, popiju. Ajde, ja, nemoj zezat, ajde. Ajde. Evo, ovako ćemo, tebi ćemo još pola, ja ću još jednu. Ajde, sretna si nova godina. Sve najbolje. I tebe. Ljuta. Ljuta? Juh, nemoj. Šta je? No, nemoj. Kako škola ide? Super. Dobro, a? Mhm. Na kojoj si ti godini? Druga. Druga već? Mhm. Sigurno. Mhm. Šta ono studiraš? Komunikologiju. Komunikologiju? Mhm. Kako ide? Super, super. A ko tebi radiš? Radim. Imaš. Gdje ćeš? Šta? Imaš. Šta imam, slim? Mhm. Jel ovdje, gdje? Sve skinuo? Mhm. Dođu vam, gdje ćeš? Kako si ti ovo štrample i tebi? Šta se smiješ? Šta se smiješ? Čuj šta te pitam, Bolan. Pa izvini. Šta izvini? Nemoj mi se smijat, nemoj me nervirati. Još čula pitam. Dobro. Čekaj. Nemoj mi se. Dođi vamo, budi mirna. Moli, majko. Da? Kad? Pa ajde, ostanite još malo, što? Dobro.
Slušaj, morat ćemo biti malo brži. Dođu. Jel' odmaraš? Aha. Odmaraj, odmaraj. Aj, spremi se, idemo u Malimbu. Gdje? U Malimbu. A mislio sam da ćemo ostati ovdje. Ne možemo ostati kod mene, dolaze mama i tata sad. A malo mi je rano da te s njima upoznam. Ideš inače u Malimbu, a? Ja odem neki dan na ono otvaranje, kad onaj majmun na vratima kaže men, ne moš uć. Jel ne mogu uć? Kaže, ne može. Dobro, buraz. Ja nazovem fin ovog halfa iz komunalne i zatvori ih čovjek na 7 dana. Pa da vidimo ko ne može ući. Vremena! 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 Gdje si, zemljak? E, zdravo. Kako ide? Evo, kraj dana, popisujem pa. Ovaj digital mi se pokvario, moram ručno sve. Je li Pixi tu? Nije on tu. Nije? Ti ostavio šta za mene? Nije ništa. Daj mi čašu vode, živ bio. Jeo sam neki biftek, podera me dozdo. Možda će ne ići, ne znam, nije mi ništa rekao. Nisam buraz, nija sjedio s krštenje ruku. Mala je druga godina fakulteta nekog. Gledaj kako baja štrika. Majku joj jebe. Gledaj sad. Sve miče, kaj neće. Nećeš, majku ti jebe. Gledaj.
Ništa ti. Dobra, dobra. Da nije dobra, Bog te jebu. Dajem jednu veliku pivu. Paz na jaku. Halo? Halo? E, jas. E, ti si. Odakle me zoveš, gdje si? U gradu sam, sređujem neke poslove. Pa, jel ti nemaš na računu? Nemam, jebik. Nemam, ni ja isto. Kako ide? Ba, onako. Sve baš dobro. Šta kažeš? Ha? Halo? Jesi ti spremna? Pa jesam, ja sam se spremila, sve sam spakovala, iznijela iz kuće, nešto mi bilo dosadno da sjedim tamo, pa došla ja do grada isto. Dobro, ajde. Šta? Ništa, ništa. Dobro. E, ovaj... Moram ti reći nešto. Ja sam ostavila onu haljinu. Što si ostavila? Onako, sramota me nešto. Jesi ljutiš? Ne ljutim se, ne ljutim se. Šta je bilo? Pa ništa, sve u redu. Ti nisi spreman, ja? Ja sam spreman, sam rekao, ajde se čujemo. Pa ja sam isto spreman, čekat ću te tamo na mostu. Dobro, važi. Dođi ću, a malo ću da kasnim, znaš. Nema veze, dođi. Važi. E, mali. Šta nam ono danas pisao u Horsku? Će nam sve ići od ruke. Pa ja to vidiš. Ići će. Ali ne vjerujem ja ovaj dnevni Horsku. Znam. Ajde, čao. Vidimo se. Ajde, čao. Sina, šta radiš ti, sina? Pusti pištolj. Daj moje pare. Kakve pare? Nemam pare. Kakve pare? Nemoj, sina... Moje pare, brate. Nemam, čoveče, odmah fiksi, šta ti je? E sad nije smiješno, nije, a? Nije, čekaj, imam nešto moje. Evo, daj, daj, čuvamo! Evo ti, evo ti, evo ti, čekaj, stani, stani, evo ti, nema više! Nemoj da mrdaš. Nemoj da mrdaš, ubiću te, brate. Nemoj ko da je mrdno, jasno!
jebem ti vanu! Isto, Mica, sve najbolje. Halo! Ej! Gdje si? Gdje si? U njegovom stanu. Pa jel pijemo kafu sutra s njima? Ma, opušten. Halo! Ej, Mico, slušaj. Ušmekali smo Maja i ja neke... Čiče ovdje. Znaš kakvi smo. Ma samo pozitivno, šaljimo im pozitivnu energiju i to. Halo! Ja nju ništa ne čujem. Halo! Ćao! Ej, jesi se čuvala? Naravno. Halo! Halo! Ma bitno je samo da se dobro zajebavamo, jel' tako? Ja njom ništa ne čujem. Halo! Ja zaboravila kaladont iz Tiponija. Miša, šta ti je? Ćuti. Ćuti. Siniša, šta ti je? Ćuti. Šta je bilo, Siniša? Ćuti, volim te. Pa šta je bilo, pa reci? Molim te.
Thank you.